Akcija! 1, 2, 3, hop! Brainstorming, u prevodu, pričat bosanski, ja. Brainstorming, to ti ono u prevodu s engleskog, znači moždana oluja. A moždana oluja, to ne mora biti ono odmah ono oluja, ono ti misliš ono nema ništa poslije toga. Ne, nego kupi se u nas 5, 6, što više to bolje. Imaš li mi ti, ja te ne vidim. I kako se zove, I sad mi rešavamo problem, na primjer, one balote gore, zoomiraj, molim te. Znači ne ono deco sam ja mislio, bože, glupane jebote, nego ono gore, I sad, bitno je šta, da se u brainstormingu ne pljuješ, to je najbitnije. Drugo šta je bitno, znači da svako boliš, bojim se da te, ali niko ništa nije pitao. Dakle, brainstorming, svako od nas se razume u neku delatnost, jel? On u ništa, on u nešto, on šta, ja i ti pomalo i to. Svako i crko, da bo, ono te, pa koji si kurac došao ovdje? Mogu ja sad nastaviti. Brainstorming, znači ključni moment brainstorminga je ono da... Zaključava, to ću bola mi, to nis dosta džaba. To zaključava mozak. Konja, ajde. Možete pazno što sam žedan. Znači, šta dešava? Pošto svako svoje delatnosti ono vrhunski, molim. Ajde. Svako izlaže svoje mišljenje o tome, znači nema nema smejanja, nema obstrukcije toga, ja. I ako to glupo skroz, ti nemaš ti šta, ti si skuplja, no. Jednostavno, sjasec takvih ideja, evo, istina i ti mene, mi dođemo do rešenja. To rešenje ne mora ono biti ono konačno, znaš, opkoračno. Ne mora biti konačno, nego to jednostavno iz toga se može nešto proisteći, razumiješ? Je to gotovo? Zašto? Jako je sviska. Nema mali pojma. A onda šta? Šta je brain? Šta je pojam? Prevedi, molim te, ne razumemo, odakle ovo s Kavkaza, jel? Nije Japana.